машины. Za danas u planu imam testiranje ultrazvučne karte, tačnije čišćenje karbova. Ali pre cele te priče, burek, najbolje u gradu. I ovako mogu da krenem sa današnjom pričom, pošto sam bacio na Insta koga sve interesuje recenzija ove ultrazvučne kade, vas 91% je reklo da, 9% reklo ne, 75 glasova da danas radimo recenziju ove ultrazvučne kade. I za početak mislim da bi trebao da kažem par tehničkih detalja o ovoj kadi. Kupio sam je u Subotici za 330 evrića, 350 ili 40.400 dinara sa sve poštarinom. 480. Frekvencija 40 kHz. E, ćao, momci. Od 19 do 22 litra. E, sad. Imale su i manje kadice i mogao sam da kupim manju, ali reći ću ovo. Meni je bilo bolje da sada platim malo više, 350 evrića u ulaganje u biznis i nije neka kinta, ali mi je bolje bilo da kupim veću i jaču ultrazvučnu kadu, nego da kupujem manje pa nakon 6 meseci ili godinu dana da vrištim za boljom. Računica je jako prosta, 350 evrića, znači nekih 7 karbova i ja sam isplatio investiciju. A pošto još uvek čekam gumice ventila i glave i klingerit, tako da još uvek ovo stoji tu. Ja imam na stolu ove odvratne karbove. Moj zadatak je da ih čistim, tako da ću jedan čistiti, ovaj drugi će biti kao primer kako su stigli i onda radimo, eto tako, uporedni test između sređenih karbova i polovnih, to jest skinuti samo to. Šta sad želim da kažem? Treba mi 20 litara destilovane vode, ali to nemam, i treba mi sredstvo za čišćenje karbova. Ali ja koristim Akru. Destilovana voda. Mogao sam da kupim na bilo kojoj pumpi ili u Vobi House-u, ali postoji način i za homemade destilovanom vodu. Treba mi... Čekaj. Kradem. Beži bre budalo, vidiš da krademo. E ovako, ja sam mogao destilovanu vodu da kupim na bilo kojoj pumpi ili u Vobi House-u, ali pošto nisam i nemam, postoji način za homemade destilovanom vodom. Znači, treba nam jedna veća šerpa, ovde kao vatrice. Voda i u tom velikom loncu nam treba jedna plastična posuda, poklopac i sad voda koja ključa pravi paru, para ide na gore i nakon toga sa ovog poklopca kapljice koje
kada sam vodu. Kapljice koje idu gore, kao cecine suze na gore. Kao cecine suze koje idu na gore. Da, mi hvatamo cecine suze. Mi hvatamo cecine suze u ovoj ovde posudici. Tako je. I sve te cecine suze ili sva ta tečnost, to je destilovana voda. Pa ima i lepša varijanta, to je odeš do radnje i kupiš za 100 dinara. Tebe ne mrzi da kuvam vodu iz vode? Ne, mene mrzi da kuvam vodu, ali mrzelo me i da kupim, tačno nisam ni stigao da kupim jer je kada stigla juče, ali batalo. Dobro. Eto tako, pošto sam rekao opravdanje zašto nisam kupio 20 litara destilovane vode i sve lepo objasnio, tako da sam se ja oprao. Za početak sipaću 20 litara obične vode i staviti malo akre. E sad ovako mogu da krenem sa celom pričom i sa rasturanjem ovog karba, ali pošto je s polja baš prljav, pre rasturanja akra. Već je mnogo bolje. Sam došao do kraja rasturanja ovog karba, mogu da kažem koji su sve ovde delovi. Znači imali smo sauh, imali smo diznu za vazduh, šaf za podešavanje smeše, gorivo i vazduha, dva plovka, evo ovde iglica za dovod goriva, tačnije kada treba dovod da stane, ler dizna, i ova main dizna ili glavna. Evo je ovde. I ona je okej, koliko vidim. Dizna za ler gas, ukoliko se uopšte vidi. I najlakši način kako ja gledam ove diznice je svetlo. Okej. Ova dizna je okej. Samo je ovaj karb bio onako. To jest, oba karba su sa spoljne strane dosta štrokava. Unutra nisu baš toliko strašna. Viđao sam i gore. Viđao sam čak i prljavije karburatore koji su radili bez ikakvog problema. Tako da ovde nije pitanje o generalnom stanju karba, ovako spoljnom, već o dizni za ler gas i ovoj glavnoj dizni. I dizni za vazduh. Evo, ove dve, tri, da. To su stvarčice o kojima treba voditi računa u karbu. Znači, one trebaju da budu čiste. Sve je ovo ostalo manje više. Sve kod ovog karba je okej, osim ovog... ove iglice za plovak goriva, pošto ovaj pin ne želi vani, najvjerojatnije posle dugo godina, koliko vidim on je od čelika, kućište od aluminijuma, ukoliko budem upotrebio silu, plašim se za ove nosače, tako da sve ovo zajedno ide u gadu. Thank you.
pravilo je 15 minuta, ali ja sam pustio na 20, tako da kapica, pa se vraćamo. E sad, neko moje iskreno mišljenje, nisam baš wow zadovoljan. Što se tiče kade, kade je okej, ali nisam trebao da stavim običnu vodu, pošto koliko vidim na aluminijumskim delovima se javio kamenac ili oksidacija ili šta je da je, ukoliko se vidi dobro na snimku. Tako da nisam baš zadovoljan šta sam uradio. Treba destilovana voda i treba definitivno tečnost za čišćenje karburatora. Akra je okej, ali opet treba druga tečnost, pošto akra kada duže sedi aluminijum, evo, javlja ove flekice crne koje nisu okej. Naravno, moram da kupim i destilovanu vodu i sredstvo za čišćenje karbova, ukoliko hoću da radim posao kako treba. Za sad ovo je i okej. Mislim, radit će odlično ovaj karb i posle ovakvog čišćenja, ali treba da se to sredi da bude odlično. Ne dobro, nego odlično. I da vratim ja sve ovo. Okej, ovo ide ovde. Ovo je smeša. Pre, posle. S obzirom kakvi su bili, ovo je i odlično. Mogu da mislim, kad budem kupio sve što mi treba, kakvi tek onda imaju da izlete. To je to. Evo ovde ovako na... da se malo... E sad, i to bi bilo to za ovaj video i za ovaj vlog. Thumbs up za ultrazvučnu kadu, tu sam prezadovoljan. Sredstva naravno kupujem, da se ne bi ponavljao 100 puta, a ovo što sam sad sipao ide u đubre.